Ako mislite da je poslanička plata privilegija, ja ću vam prvu dati svoju. Ako mislite da je to što je u Skupštini, što se po poslanicima dobija, za koju sam ja prvi put čula, sam stvarno pala u nesvest kad sam čula da su to iznosi bili oko 5000 euro, sad su možda čak i povećani, da se sve koristilo samo za lične neke potrebe, a ne za širenje strukture. Zato vi nemate odbornik i birače po biračkim mestima, jer nikada ništa od tih sredstava nije došlo od tih ljudi, a trebalo je. Meni su se onda oči otvorile. Zašto smo mi zapali u situaciju kako se nalazimo? Dakle, i te kako smo otvoreni za sve ljude koji smatraju da imaju neka rešenja. Znači, pustite me više kritika, pa nismo mi mala deca da ne znamo više šta ne funkcioniše. Ovde se traže konkretna rešenja u svakom mogućem polju. Da li je zdravstvo, da li je školstvo, da li je pravosuđe? Ja kažem, ja sam sklonija, naravno, ja ću biti na temi koju se razumem više, to je pravosuđe i naravno u okviru toga izborni sistem, gde naravno imam i tekako sugestije. Počelo tog izbornog procesa, dajte prvo RTS 2 potpuno besplatno, kakve milione i milijarde, čemu to služi, osim ako ne krađe ovog naroda, da čujemo ko su ljudi, koje su ideje, da čujemo sučeljavanje argumenata. Pa neka onda vidimo šta je narodna volja. Jer ono što imamo u parlamentu nije narodna volja, to mogu da tvrdim. I zato kažem, izvolite, uskoro će biti ti naši kanali dostupni, bez obzira, možemo da se mi možda ideološki ne slažemo po nekoj temi, ali kada su neke ključne teme u pitanju, a posebno unutrašnje, sigurno ćemo se složiti. Tako da, ako mislite i to što je vezano za finansiranje, tvrdim vam da niko od nas koji ćemo biti poslanici nije od ovih nas, da kažem, šest koji će biti, da sigurno niko od nas nije tu vezan zbog novca. Ja se prva odričem svakoga i sve što bi meni trebao da legne na račun daću svakom ko hoće da radi. Znači, traže se ljudi koji hoće da rade, koji vide malo dalje od svog praga i koji hoće da deo svog života iskoriste za doprinos naše zajednice ovde.